Dobar dan i dobrodošli. Danas dve rustikalne čorbe iz naše kuhinje. Prva će biti kisela krompir, čorba sa kobasicama, kako to pravi baka, a druga će biti posna krompir, čorba sa trgančićima, kako je to pravila majkica, dečija, a moja svekrva. Obe čorbe počinju isto, dinstanjem luka, kako drugačije. Jedino što ćemo ovu dinstati na masti, a ovaj luk ćemo dinstati na ulju. Ja sam naseckala luk i uspela da se posečem usput. Imam lepog Garfielda. Dok se luk bude dinstao, ja ću seckati krompir. Obe čorbe su krajnje jednostavne, brzo se prave. Najveći problem, najduže traje čišćenje luka i ljuštanje krompira. I onda posle seckanja, dok se ovo dinsta, seckaćemo krompir. U pola sata čorbe su nam gotove. Upalimo obe ringle. Ovde stavimo 1-2 kašike ulja. A ovde ćemo staviti isto toliko, 1-2 varjače masti. A majkica je pravila posnu? Majkica je pravila posnu kad je vreme posta, a nije pravila posnu kad nije vreme posta. Onda je pravila i ona na masti, jer sve te čorbe mogu da budu i posne ako staviš ulje umjesto masti. I ako se ne koriste trgančići su kidana testenina, ako se ne koriste jaja, nego vruća slana voda i brašno. Stavimo luk. Broj 1. Ovdje kad se još malo ugreje, luk. Ostavit ćemo luk da se dinsta, a mi ćemo da seckamo krompire. Ja za čorbe koristim beli krompir. U obe čorbe ide otprilike 4 krompira. Tako je neka mera o krompir po osobi, mada srednje veličine, mada ja volim da dodam i još jedan, ono što kažu Englezi kad kuvaju čaj, 1 kašičica čaja po osobi i 1 za čajnik. Tako ja uvek 1 krompir po osobi i 1 za lonac. Pošto ćemo praviti klasičnu krompir čorbu, onda ćemo krompir iseći na lepe, podjednake, sitne kockice, jer ih nećemo pasirati. Nećemo praviti potaže. Krompir je od nekog 16. veka prisutan kod nas u Evropi, a od 18. veka se puno koristi u kuhinji. Tako da je krompir čorba vrlo česta na jelovnicima, bukvalno cele zemaljske kugle. Svi prave i svako ima neku svoju, svako ima najdražu na kojoj je odrasto, za koju ga vezuju neke lepe, zabavne, kakve god uspomene. Tako da ga treba ih praviti i jesti. Čorbe su uvek dobre i zdrave. Mi pravimo 2 ovakve kakve su naše bake pravile. Ali normalno da varijanti ima bezbroj, da mogu i druga povrća, da mogu i na druge načine. Tu teško da nešto, sem neke iskustvene mere, da postoji za bilo koju čorbu neka ozbiljna mera. Možda, ja mislim da čak ni za francusku najpoznatiju čorbu od krompira i praziluka nema neka ozbiljna mera. I vi možete, ukoliko dosta vas ima problem sa crnim lukom i ukoliko ste intolerantni na crni luk, teško ga varite, iz bilo kog razloga imate neki problem, uvek crni luk možete zameniti prazilukom. Praziluk da čak i lepšu strukturu, onako kremastiju, što je za čorbe izuzetno poželjno. A može crveni? Može crveni, samo
ova čorba će biti crvena jer ide i paprika u nju, pa nije problem ljubičasti luk. A ova će biti na belo, pa će ljubičasti luk malo da odskače, delovaće kao da je izgoreo, ali sem toga nema drugog razloga da ne bilo koji luk. I ja od gore najviše kao neku dekoraciju volim još i vlašac, znači još jednu vrstu luka, malo arome od gore, više nego peršunu. Ovo jelo, jedno od retkih jela u koje se retko kad dodaje peršunov list. Ako se nešto i doda od začina, to je list lovora. Meni lično list lovora sušeni je izuzetno gorak i jak i ne volim ga, ali zato sveži lovor obožavam. Mi imamo sreću pa imamo drvo lovora u saksiji. Tako da koristimo lovor kad god možemo. Krompir nam je došao iz Latinske Amerike, iz Južne Amerike sa Anda i to sa velikih nadmorskih visina, pa je njegovo dolaženje u Evropu, da kažem, je kasnilo pola veka u odnosu na ono kad je Kolumbo otkrio Ameriku i sve, zato što su Španci jako kasno se popeli na 3000 metara nadmorsku visinu i videli da starosedeoci koriste krompir i preneli ga u Evropu. Kad su ga oni preneli u Evropu, ni tu nije bilo lako. Nije bio lako prihvaćen i bio je smatran da izaziva razne bolesti i tako da nije mu bilo lako da pređe onaj put od potpuno nepoznate evropskog povrća kulture do apsolutno najrasprostranjenijeg i najomiljenijeg, koji se pravi od pirea preko pečenog do čipsa u svim oblicima, u svim jelima. Deca ga vole, svi ga bukvalno vole. Ni kod nas u Srbiji nije lako prihvaćen. U Vojvodinu je došao preko doseljenika iz Nemačke i kroz Češku. Naređivano je da mora da se seje i da se koristi i proveravano je kako se to radi. A u Srbiju, i ovo je Srbija, da ne kažete, zar Vojvodina nije Srbija, i ovo je Srbija, ali u to vreme nije bila Srbija, pošto pričamo o 1770. i 1800. godinama. U to vreme je Srbija bila južno od Save i Dunava, a ovo je bila Austro-Ugarska. U Srbiju je iz Zemuna krompir preneo Dositej Obradović kao pomoć da se nahrani, pošto je to bilo vreme velike gladi, da se ishrani narod. I opet nije prihvaćen kako treba. Dositej je, kažu, lađom preko Dunava preneo iz Zemuna džak krompira i odneo ga u sabor da pokaže i da objasni Karađorđu i ostalim glavešinama da je dobar, da će ishraniti narod, da neće biti gladnih i tako. Ali kaže da mu nisu verovali i da su smatrali da hoće da ih otruje. I onda je on morao da da kuvaru, da kuvar obari krompire i tek, kaže, kad je treći krompir Dositej pojeo, oljuštio, jer ovi ljudi malo nisu verovatno ni znali ni kako se jede krompir, pa je to bilo, ne samo da nisu hteli da probaju, nego nisu malo umeli ni kako šta. I onda tek kad je Dositej oljuštio krompir i počeo da ga jede, onda su na treći krompir se i oni ohrabrili i počeli da jedu. Ali oni koji su trebali da ga seju, seljaci, isto ga nisu prihvatili i bilo je, boga mi, na uredbi Karađorđa sa 10 batina i sa šibanjem da moraju da seju i da svake godine moraju toliko i toliko krompira da zaseju. I kaže da je čak i pored svih tih kaznenih mera, da i to nije bilo dovoljno, jedva se prihvatio. Ali sad kad se prihvatio, onda se prihvatio. Tako da je zanimljivo. Imate jako puno zanimljivih priča o krompiru i ovih evropskih, a i ovih naših lokalnih. Meni lično jako zanimljiva je, znate kako je kod nas u našem narodu, mi smo jedan vrlo duhovit narod, i sve što se dešava vrlo brzo preraste u neko narodno predanje, lepo ispričano i zanimljivo. Pa je tako i nije ni nemio događaj, nego evo,
ovo dešavanje sa krompirom prešlo u narodno predanje, opet vezano i za Svetog Savu. Kod nas u narodu ništa se ne dešava ako nije i Sveti Sava, koji je živeo mnogo pre dolaska krompira, ali nema veze. Kaže da je đavo sklopio pakt sa Svetim Savom da kao posade krompir i da sve što nikne iznad zemlje bude njegovo, a sve što bude ispod zemlje bude Svetog Save. I kaže da se Sveti Sava složio i da je bio potpuno za i da je đavo mislio kako je napravio super pakt i krompir krenuo da raste i onako divno ono zeleno lišće, pa još lepši cvetovi. Te cvetove krompira u vreme, sad mala digresija, čak su i na francuskom dvoru Marija Antoaneta je nosila cvet krompira zadegnut za rever kao ukras. I ovaj je bio prezadovoljan što je on kao dobio, eto i lepo cveće i sve. I sad s jeseni biljka, nadzemni deo krompira krene da vene, a podzemna krtola se raširila. I kad su razgrnuli, Sveti Sava dobio, kao bila je i dobra rodna godina, Sveti Sava dobio puno krompira. To je tako, eto, jedna lepa šaljiva pričica koja je malo vremenski nemoguća, ali je zanimljiva. Ovo sve što smo do sad seckali je beli krompir. Ja volim beli krompir za čorbe jer je brašnav i raskuvaće se, on se koristi i za pire krompire i daće onu finu gustinu i strukturu čorbi. Ali jednako tako volim i da se u čorbi oseti po koja kockica krompira i onda uvek pomešam. Uvek na recimo 3 bela krompira stavim jedan crveni krompir. Crveni krompir je tvrđe strukture, to ćete sad i čuti po sečenju i ne raskuvava se tako kao beli. Tako da ćemo njega staviti sve zajedno, normalno, ne treba ništa odvajati, ali čisto da bi njegove kockice u čorbi ostale kao kockice i da se ne bi raskuvale, nego da imate, da znate da jedete krompir čorbu. A ako pravite potaž, ako ćete od ovog da napravite pire, da ga upirate i da napravite glatku čorbu, što je isto prelepo, onda nema potrebe ni mešati krompire, niti paziti kako sečete. Onda možete samo na podjednake kockice da se podjednako brzo skuva. Lepo je kad već pravite potaž od krompira, da ne samo da ga ispasirate, nego i da ga procedite kroz cetku, pa da on baš bude onako svilenkast i gladak i da mu u toku kuvanja dodate mleko ili da ga kuvate u pavlaci neutralnoj, da bi on bio mekši i jednostavno lepši. To normalno ukoliko ne treba da bude postan. Ako treba da bude postan, onda samo voda. Mi ćemo praviti sa vodom, jer su tako naše bake pravile. Ali u kuvaru Katarine Popović-Midžine se ne naliva krompir čorba običnom toplom vodom, nego se naliva supom od povrća, ukoliko treba da je postan. I to od onog povrća koje ide za goveđu supu. Znači šargarepa, peršun, paštrnak, celer, luk. Sve to skuvate posebno u zasebnom loncu i onda tom tečnošću, tom supom nalivate krompir čorbu. Onda ona bude aromatičnija, bogatijeg ukusa. Ovo ćemo sad podeliti pola ovamo, pola ovamo. Isecka smo mi naš krompir. Sad ćemo da ga dodajemo. Vidite kako je luk koji jedinstven na masti. Znači jednak luk u isto vreme smo stavili, čak je mast bila malo i neistopljena do kraja kad smo stavili luk, ali na životinskoj masnoći luk se brže karamelizuje. Isto bi se desilo i sa puterom. Na ulju je bel još uvek, mada je potpuno isto vreme na istim ringlama, na istoj jačini jedinstva. Sad ćemo sipati krompir i njega malo, samo sad moram pojačati vatru, i njega malo prodinstati zajedno sa lukom. Tako. I u ovaj ćemo sipati krompir.
Ne treba puno da se dinsta, samo malo da krompir se obloži prosto masnoćom i poprimi malo ukuse luka i dinstanog. Krompir zbog skroba koji je u njemu počinje da se hvata za dno šerpe. Iako je dole, posebno ovde, odasta masti i ne bi trebalo da se hvata. To je dobar znak da možemo nastaviti dalje, jer nećemo, ako bi ga predugo dinstali, on bi počeo da se kuva i mešanjem bi ga razbili, napravili bi čorbicu pasiranu od njega. Dodat ćemo kašiku brašna u jedan krompir i kašiku brašna u drugi krompir. Sad počinje razlika. U krompir koji nije postan, pored one masnoće koja je razlika, u krompir koji nije postan ide još i aleva paprika, otprilike jedna kašičica. I to ćemo promešati da se prodinsta i paprika. U ovaj krompir koji je postan ne ide, on će ostati na belo. Samo još zakuvi rezance i napravim još opet nasulo. Ne može. Ne može. I sada na to nalivamo vruću vodu. Malo vode ovde, malo vode ovde. Još vode. Ja sad sam sipala u ove bokale da bi znala koliko sipam vode. Pravim ovu čorbu u ovom loncu, pa znam koliko mi treba vode za nju uvek. I nisam nikad iskreno merila. Sad sam ko ti, kuvanje bez recepta i ko moja mama. Ali to su neke stvari gde iskustvo zamenjuje meru. Isto tako i za ovu čorbu. Ono što dugo pravite, imate već posudu u koju pravite i sve. Jedino je nezgodno prvih puta kad učite pa sve to nemate, onda jako trebaju mere. Zato se ja sad trudim da vama napravim mere. Sipat ću još vode vruće. Ovde malo manje, pošto ćemo dodati i paradajz, a ovde, ovo je okej. Ovoliko vode treba. Dobro se promeša. U obe čorbe, pošto smo sipali vodu, treba soli. Da smo sipali supu, ne bi morala so. Jedna kašičica ovde, jedna kašičica ovde, pa ćemo posle probati pa dosoljavati. Ako bude trebalo, posebno ovu ljutu sa kobasicama. I biber. Malo ovu. Pustit ćemo da nam čorbe provre i onda ćemo u ovu čorbu dodati paradajz, a ovu ćemo samo poklopiti i staviti na laganu vatru i ostaviti jedno 20 minuta da se kuva. Za to vreme ćemo je napraviti trgančiće da možemo da zakuvamo. Kad sam već kod bibera, zeleni biber je zeleni biber. To je ovaj. Beli biber je zreo, zeleni biber koji je sazreo. A crni biber je zreo biber koji je fermentisan, pa je fermentacijom pocrneo. Crveni biber je samo po ukusu sličan biberu, a inače botanički je potpuno druga biljka, nije biber. I u crvenu čorbu ćemo dodati lovorovo list. Pošto ja ne bih da on prevlada, neću ga onako kidati. Obično se on ovako iskidaju mu se ovako ivice da malo više ukusa pređe u čorbu, ali ovako samo malo da promeni ukus, da malo dobije punoće. Da ih poklopimo i ostavimo ovu da provri, a ovo kad provri da diljamo još malo.
Čorbica nam je lepo provrila. Sad ćemo dodati paradajz. I ostaviti opet da vri i iseckati kobasicu. Ovo još nije provrilo, ali samo što nije. Dok nam se čorbica kuva, očistit ćemo kobasicu za ovu kiselu crvenu čorbu maminu, koja nije posna. I posle ćemo napraviti i iseckati na komadiće. Najbolja je normalno domaća kobasica, a po želji ljuta ili manje ljuta ili ne ljuta, zavisi da li imate malu decu, volite, ne volite i tako. Neka srednja debljina parčadi se seče i kratko kuva 10 minuta na kraju u čorbi. A ako nemate domaću kobasicu ili niste pravili ili niste kupili, mogu i one razne kupovne, ali bolje što sličnije ovim domaćim, pošto su domaće i dimljene, pa će dati čorbi onako jedan pun, malo miris dima, pa će imati jednu lepšu, kompletniju notu, celo jelo, jer kisela čorba sa krompirom i kobasicama je dovoljno jako i teško jelo samo za sebe i posle njega idu samo neke palačinkice ili tako nešto slatko. Znači, ne ide posle te čorbe još meso i neko drugo jelo, jer ona je kompletna. I zbog toga su dobre ove dimljene domaće kobasice. Kažem, ukoliko nemate, niste u mogućnosti da kupite, normalno da mogu i ostale polubarene i gotove kobasice ili one što sad većina megamarketa i privatnih mesara prodaje, a to su roštilj kobasice. Mogu i one, jedino što su one uglavnom sveže, pa ih nemojte ljuštiti, nek svako ljušti kad jede. Malo će sporije jesti, ali Bože moj. Jer ako ih oljuštite, poraspadaće se. I to nije neki problem. Ne smeta, samo što neće baš nešto biti izgledno, ali ako je za svaki dan za kuću, i to je skroz dobro i skroz u redu. Količina kobasica je bukvalno od volje. Mi ćemo staviti, ovo je otprilike od para kobasica jednu ću iseckati na nas 4 koliko će jesti čorbu. Palačinke kažeš? Palačinke uz ovu mesnu varijantu koja je jaka jer ima i kobasice i paprike i paradajz i sve, pa je kompletno jelo. A uz ovu posnu lepše ide nešto konkretnije, ali opet slatko, pošto je krompir čorba. Ja volim uz krompir čorbu recimo da napravim lekvar taške. To su tašci s pekmezom za one koji zovu tašci s pekmezom. Jedno od mojih omiljenih jela. Da se mi vratimo na te palačinke. Dobro. Da napravimo palačinke. Da napravimo koje palačinke? Dobro, može. Napravit ćemo palačinke. Bar palačinke nije teško napraviti. Smute se očas posla. I paradajz je lepo provrio. Sve nam lepo vri. I sad ćemo dodati i kobasice i ostaviti da se sve zajedno kuva jedno 20 minuta i onda proveriti i probati da li treba da se dodaje so biber, šta god. Malo ljute paprike, ako nije kobasica dovoljno ljuta i tako. Čorbe nam se kuvaju. Ostalo nam je još samo da napravimo trgančiće. Trgančići se prave jednako kao i za paradajz čorbu kad pravite, oni koji prave, samo ovaj put posno. U kuvaru Katarine Popović-Midžine piše da treba topla slana voda, jer onda testo bude čvršće, pošto nema jaja da ga stegne i da ga drži, da mu drži oblik. Tako je, evo, topla slana voda. I dodavat ćemo, stavila sam malo jače deci vode, što bi trebalo da je negde varijanta malo jače od jednog jajeta, jedno malo veće jaje. I dodat ćemo brašno, pa ćemo mesiti i videti koliko treba. Prvo malo ređe, pa ćemo onda dodavati. Kad pređem na ruku ću dodavati brašna. Ja opet mesim sa semolinom jer jednostavno je volim, ali može i bilo koje domaće brašno.
semolina nikako nije griz. Bez obzira što ima tu strukturu griza, ona je obično brašno samo od tvrde pšenice. Tako da nemojte stavljati griz, oštro brašno i ostalo. Ako nemate semolinu, kupite najobičnije brašno, tip 400, tip 500 i zamesite. Su iste mere? Isti odnosi? Ja mislim da su vrlo, ako ne isti, vrlo slični. Stavila sam, boga mi, odosta. Biće i nasuo s krompirom. Daj mi još brašna. Što vi jedete puno eurokrema? Mi živimo na eurokremu. Ovo testo treba da je kao testo za rezance, prilično tvrdo, ozbiljno tvrdo testo. Možete i mešati brašno. Može i sa integralnim ili sa nekim heldinim ili ražanim ili nekom drugom vrstom brašna, ali kod takvih brašna znate da uvijek morate dodati pšeničnog brašna da bi stajalo, da bi mogli da zamesite. U stvari, oni koji mese sa heldinim znaju bolje od mene. Sad ćemo preći na klasično brašno. Kaže moja mama da mesim kao da sam levoruka. Ja, zato si rekla levoruka. Treba da mesim na ovu stranu, a ja ne mogu, nisam navikla na ovo. Ja sam navikla na ovo. Ja podržavam. Nisi levoruka, lako i te. A čekaj. Ti onda ja mesim. mesim na desnoruku onda, samo levom rukom. Sve smo se ukrstili. Zato je svima teško kad im objasnimo kako da mesim. Možete ga poklopiti kao što smo to radili sa testom, kad smo pravili testo za krompir, poklopiti i ostaviti jedno pola sata, pošto nama treba odmah i ovo je mala količina koja nam treba, nećemo ga odmarati, nego ću odmah odvojiti delove i početi da pravim trgančiće. Trgančiće pravite za one koji ne znaju ili ne rade to tako što razvijete valjak od testa. Nije bitno, i ovako će biti. I ako se pokida, sve to nije važno. I onda kad razvijete valjak, nisu valjušci? Valjušci su ono što je za nasuvo što se koristi, a ovo su trgančići. I onda se ovako prave male kuglice, znači otkidate, sve to što se kida su trganjci. Trganjci su ono veliko, a ovo su trgančići. A valjušci su, ja mislim, slovačka ili mađarska reč isto za trganjce. Ja sam bila ubeđena da su ovo valjušci, samo jednako dugo. Valjuščići. Ovo su valjuščići, pošto se valjaju, pa su... Ja mali su, onda su valjuščići. Tako je majkica ih zvala. Valjuščići? Da. Dobro, onda su valjuščići. A može, u paradajz čorbu, pored trgančića, valjuščića, idu i... to. Čikovi. Čikovi, da. U ovo ne idu čikovi, a u paradajz čorbu idu čikovi. I sad tako, koliko ga napravimo, toliko ćemo ga zakuvati. Od ostalog ćemo napraviti testo s krompirom. Dobre. Izborila sam. I za palačinke. Treba u životu samo biti istrajan. Dobro, onda ih zovemo Valjučići, pošto je majkica zvala Valjučića, pravimo njenu čorbu. Možda sam ja to izmišala. Nisi, verovatno si u pravu. Javite nam kako se u vašem kraju zovu ovi naši trgančići ili valjuščići, da znamo, verovatno ima nekih zanimljivih imena u zavisnosti od kraja do kraja zemlje. Ono što je zanimljivo za krompir, ja zamalo da zaboravim, a to mi je bila tako draga informacija. Konačno da je nešto stiglo preko Srbije do Turaka, a ne obrnuto, da nije tursko poreklo i ostalo. Krompir je kroz Srbiju došao do Turaka. I oni su kasnije, skoro vek kasnije u odnosu na nas, počeli da koriste krompir. I oni
ceo onaj azijsko-arapski deo sveta. Sad se koristi svuda, ali eto, mi smo njima nešto ostavili u amanet, a ne oni nama sve. Kad smo već kod nas i Turaka, Turska je na svetskoj izložbi u Parizu 1855. godine izložila salep iz Niša. Mislim da se salep u Srbiji više ne pravi. Kažu da ga još samo u Sarajevu poneko pravi. I pored toga je izložila krompir iz Bugarske, pošto se kod njih još nije pravio. Nije postojao, nije se sejao. Kao što smo rekli, krompir čorba je toliko univerzalna i toliko se pravi širom celog sveta da je normalno preživala i razne modifikacije. Pored ove francuske, što smo već pominjali sa prazilukom, izuzetno je isto poznata i ova krompir čorba iz Toskane, supa Toskana, koja je isto sa kobasicom i krompirom, samo što ima kelja unutra. To je moj suprug, Tijanin tata, pronašao pre par godina i počeli smo da je pravimo i postala nam je jedna od omiljenih čorbi koje vrlo, vrlo često pravimo. Tata je usavršio, bukvalno. Jeste, Boga mi, ne da je usavršio, nego... Ali on mora napravi, ne znam kako u Toskani jedu, ali mi jedimo na ljutkasto sa malo ljute paprike, papričice, tako da je baš onako pikantna i lepa. Isto kao i sve krompir čorbe, kompletan obrok. A krompir čorba je bar nešto što trpi razne dodatke. Možete si stavljati u nju kelje isecka na rezance, blitvu iseckano isto tako na rezance, samo pred kraj malo. Većina vas verovatno već stavlja šargarepu, pa ona bude na crveno od šargarepe i ostalo povrće. To je, da kažem, od volje i od domaćinstva do domaćinstva i ukusa do ukusa. Da mi pogledamo malo šta se dešava s našim čorbicama, već im je skoro vreme. Dobro, ovo je skoro pa gotovo. Ovo treba da zakuvamo trgančiće. Sad ćemo. Pojačat ćemo vatru da ovo počne lepo da vrije. Malo jače i zakuvati naše valjuščiće, trgančiće. Njima će trebati oko 5 minuta da se skuvaju, kao i za svaku testeninu. Kad ispliva, ona je gotova. Dok nam se to kuva, idem ja da naberem malo vlašca. Sad je lep, mlad, zelen, pa da stavimo od gore malo na čorbe. Čorbe su nam se skuvale. Sad samo da uzmemo malo da probamo da li je dosta slano i ostalo, pa da završavamo. Probamo ovo prvo. Nije slana. Nije slana, prvi. Lijepa. Ovo je predivna. Fali je malo soli. Čorbe su nam gotove skroz. Sad samo da ih sipamo i da ih Tijana i ja probamo. Pošto ćemo biti samo nas dve i samo probati, nećemo ih servirati nešto specijalno. Samo ćemo ih ovako direktno iz lonaca sipati u tanjire. Čekaj, malo retkog. I sad ovo s kobasicama. Spremna sam.
proba. Koji proba? Posno, Pa jel? posno. Ona je blaža i Majkicino. majkicinu, da. Blažeg je ukusa. Posle kobasica neš osjetiti ništa. Da li treba da probamo pa da kažemo kakve su ili znamo jako dobro kakve su? Što se iznenadio? Majkicina je bila lepša, ali popravit ću se ja tokom godina. Moraš se veštiti. Moram. Ne može tek tako. Jeste. Nije jako lepo, stvarno. Kao nasuvo s krompirom, samo u obliku čorbe. Ja jako volim taj blag, prosto slatkast ukus od luka, krompira, testa. Onako je vrlo blaga i vrlo prija, posebno u ovim nekim zimskim danima, hladnim i tako, kad se čorbe najčešće i jedu, bar ove jake čorbe. A sad da probamo obrok čorbu uz koju ide i domaći hleb, pošto mekike nismo mesile. A u nju ne idu rezanci? U nju ne idu. Bilo bi malo previše, sad još i rezanaca, ali može. Kome? Ja ću da ipak uzmem prvo malo hleba. Ne, ja nešto pamtim da ja nisam volala tu krompir čorbu, baš je lepa. Ne znam što nisam volala. Majkica to dosta često pravi, svi ste voleli. A, što sam ja zapamtila. A kako ovu pamtiš? Kao baka. Od svih kolača najviše volim pohovonu. Tako i ovo. I ovo, tečna kobasica. Predivno. Oni manji komadići belog krompira su se raspali, dali zajedno sa onim brašnom gustinu. Kobasica je dala jačinu, paradajz, domaći ukus. Jako lepa, a stvarno je kompletan obrok. Ako je pojedete sa hlebom, ručak je tu. Sem normalno palačinki koji idu drugi želudac, nije to taj isti. Ono je za slatko. Tako je. Jel voliš uopšte da jedeš krompir, čorbe ili ne? Da, ja volim da jedem sve sa krompirom. A čorbe baš sam nešto pamtila kao da nešto nisam volala. A ove su jako lepe, ja ne znam šta sam ja to tako nešto istripala. Pa menja se ukus. Deca vole jedno, mada u principu deca vole krompir i testo. To je onako baš dečije. Ne vole jake ukuse, ne vole boraniju, recimo. Ne volim ja odrasli boraniju. A bitno je ovdje da je dobra kobasica. U ovoj sa kobasicama je kobasica esencijalna, jer ovo drugo je krompir čorba sa malo paradajza. Ako je kobasica bleda i blaga, da, neće biti ništa ili treba dodati peperoncini, malo ljute paprike, čilija ili nečeg. Tucane ljute ili tako nešto. U svakom slučaju, uživajte u pravljenju čorbi kakve god da volite, jer su dobre, zdrave, prijaju i okrepljuju, a nisu teške, posebno ne sad pred kraj zime, kad dočekujemo proleće i kad treba malo biti agilniji, više raditi, a manje jesti. Tako Rekao smo mi koji smo pravili 5 štrudli. Živim na štrudama, posljednjih godina. Ali dobro, u svakom slučaju, tako kažu naši mili doktori, treba jesti manje i kretati se više. A čorbe će nam u svemu tome pomoći. Uživajte, budite zdravi i radosni u vašim kuhinjama. I zapratite nas na Instagramu, Facebooku i ovdje se pretplatite. Kliknite zvonce i sastav.